Trg u samom centru Inđije čeka svoju rekonstrukciju, a iako nadležni najavljuju potpuno novi izgled tog prostora, četinari koji su na neki način obeležje Barkića ostaće gde su i rasli godinama unazad. Stručnjaci kažu da su četinari posebni i dragoceni po tome što tokom cele godine proizvode kiseonik, a sa druge strane predstavljaju i svojevrstan ukras centra grada. Obzirom da su večno zeleni, jasno je da zelena boja odmara oči i da je uvek lepo biti u prirodi, da i zdravstveno i emotivno, pozitivno i blagodatno deluje na zdravlje i raspoloženje ljudi, što znači da uopšte priroda kaže da nije nasleđena od predaka, već pozajmljena od potomaka. Najatraktivnija u novom izgledu trga biće fontana, a ceo prostor biće obogaćen novim zelenilom, kaže predsednik opštine Inđija Vladimir Gak. Nekoliko stabala da se ostavi, čak je napravljeno tako projektno rešenje da u jednom delu fontane jesu ona dva, onaj bor i ono, ne znam koje je drugo drvo pored, ali definitivno park će dobiti čitav, odnosno trg će dobiti čitav krug novog zelenila, tako da neće zelenila apsolutno nedostajati, bit će ga mnogo više nego što ga je danas. Trg će dobiti novu širinu, dobit će novu prostranost, tako da mislim da zaista niko ne može biti nezadovoljan rešenjem onim koji je isprojektovan. Uskoro se očekuje raspisivanje javne nabavke za rekonstrukciju trga koja vredi oko 60 miliona dinara, a pre toga gotov projekat biće dat na uvid svim građanima Inđije.